je bila u Terzi? Ne, znaš kako, Milane? Ovde je... Ali budi iskreno. Ja, od momenta kad sam ušla ovde, on je bio bolestan. Ja nisam ni videla ko leži u krevetu, ja sam mu stvarno pomogla da se izleči. Što kaže Uroš, dala si mu Taylor Hot. Jesam. I verovatno, verovatno su tad, ne znam, tad su krenuli neki poglede i sve to. Ja nisam to nešto, ne smatram ozbiljnim, ne znam, meni je ovo sve tako brzo, 20 i nešto dana, to ne znam šta bih rekla na ovo sve. Drago mi je što je ovo sve priznao, njegova osjećanja, mislim, drago mi je da to čujem. Maksimalno te zaštitio. Zaštitio, pa mislim, hvala ti, ali zaštitio i sebe. Između nas momentalno nema ničega. Sem tog voljubca na blica, ali to nije ni bilo tako baš. Nego u šetnji. A tebi teško promašiti usta zbog toga. Da, da ću se veliko. Samo ću vam reći da se ovde sve snima. Da. I sve se čuje, svaka reč izgovorena. Samo da znate, vi ste prošli u projekat u koji je mnogo, mnogo miliona evra uloženo. Da bi vi tek tako prošli, da šapućete, da se ne zna. Nastavi. Mi smo pričali o svemu ovom, ja sam bila upućena u njegovu situaciju, ljubavnu i tako, emotivnu. I iz tog razloga sam možda dopustila sebi da nestanem odmah. Jer nisam ni znala baš u ovom pravcu da će otići, iskreno nisam znala. Znači tebi prija? Ne, meni prija, naravno, njegovo društvo, pažnja, sve, on ide, sve tu je negde, naravno prija mi. Ali ne znam, ali vidjet ćemo. Eto, šta da znači, ne ograđuješ se ti od njega ne, baš? Ne ograđujem se ja. Čekajte, ljudi, da čujemo nju! Ne ograđuješ se ti od njega? Ne, samo je previše rano da bi bilo šta rekla. Mislim, ne bi ni nekome da dam lažnu nadu, a ne bi ni da sad nešto presečem tu. Vidjet ćemo, vreme će nam pokazati jel ovo treba da bude, da se desi ili ne treba. Normalno, niko ne garantuje da ćemo mi možda ili biti zajedno. Da, ja ne bih voljela da odmah uđem u nešto zato što imam pritisak od 60 ljudi. Naravno, to nikako, to je nešto najgore. Da, a ako nama ide dobro i nama ide još bolje posle ovo komunikacija, razgovori, šetnje. Kad možete opušteno da šetate. Da možemo opušteno da šetamo, da živimo i sve ostalo bez pogleda, bez priče i ostalo. I ako mi se stvarno dopadne, još više od onog što mi se, naravno, on se meni dopao, ovako kao čovek. I onda ću... Sada laže, nije iskrena. Ne! A ne mora da kaže. Sada laže. Dobro, ali žensko je Terza, ne mora žena da kaže. Ne, ne. Pokazala je meni Teodora sad sve. Pritom ja slušam šaputanje. U stvari, neću ništa da pričam, ajde. Tako želi da priča, nek priča. I te kartice, ne brini, šta se uplašila? Da, ja zbog kartica sam sve presekla. Ej, presekla je sve! Terza, kad je čula da su kartice sve kod Milice, kaže sve presekla. Pa najbolje... Imam posla, da delim kartice. Da. Dobro, ajde šalu malo na stranu. Čekajte, ljudi, evo malo smo se našalili. Jeste, nije zbog kartica, stvarno nije. Šalim se. Ne, mislim, ovo sve ide kako treba, ali evo, posle ovog priznanja i ovog sve što je rekao, još mi je draži, još mi je lepši, pa ćemo... E, tako treba da priča kao što priča meni u krevetu. Pa ja slušam se. Ne u krevetu, pored kreveta. Pored kreveta, još nisam legao u krevetu. Bio si 2-3 put u ujutru. Isto, brate, sve te razumijem. Ali dobro, noge mi vise na drugim. Kao da vise da sam na drugom krevetu. Ne znam gde ja gledam, kad Mima ode stuširao, ovo je trčik od Kereške u krevetu, a ovo, jao maj, svako ujutru sa isto. Sad dokle smo stigli? Stigli smo, znači tebi se sviđa da se ovako nastavi, čekajte ljudi. Da, može ovako, posle ovog priznanja možemo da nastavimo druženje, a šta će biti dalje, ja ne garantujem da ću ući u vezu s njim. To ne može niko da zna. To ne može niko da zna, brate. Naravno, vidjet ćemo kako nam bude išlo. Ja inače u životu radim sve po osjećaju. Tako će i ovog puta. Ne, mi smo najviše sam ustao da kažem da nju zaštitim, da kažem sve kako jeste i da možemo normalno svi družimo. Sad, da li ćemo mi ući u vezu, da li ćemo mi biti zajedno? Možda budem s nekom drugom devojkom. Da, to ne može niko da zna. Milice da kažeš. Pa evo rekao sam. Da. Evo rekao sam. Daj meni reći, moram ja reći. Aj, čujemo kadru. Ja rekao pre dve nedlje.
Rekao sam... Čekaj, rekao sam živ bil pa vidjel. Gdje da čujemo i kadu? Da ne bude sad ono, ja prvi rekao, mi će... Mi... Adre prvi!